Hoćeš da me sačekaš tu da operem? Brzo, idemo dalje. Unutra? Da, na drift hoćeš. Tu da budeš ili unutra? Da. Ajde, daj ruku. Evo, oprali smo auto. Gde idemo, Vukice? Da, idemo do firme, da sipamo gorivo i idemo do Čačka na drugi dan ovog drift šampionata ili kako se već zove. Juče smo bili na pola sata, 45 minuta, odnosno malo danas isto da prozevamo. Idemo pre podne, sad je 9 sati, nećemo ni uhvatiti taj takmičarski deo, više trening i zagrevanje, ali dobro, šta da radi. Kaži čao, Ki. Ćao, ekipo. Hoćemo, Vuki. Čekaj da te vežem. Ne moraš. Moram, brate, idemo. Na drift. Idemo na drift, do Čačka treba nam, brate, mora se vežemo. Ajde. Kako su mi prljave ruke, sve sam se isprljao, čoveče. Inače, snimam telefonom, zato što je Dule uzeo kameru, jer već drugi dan tamo na driftu u Čačku snima za Team RS. Eto, jebi ga. A rešio sam da krenem daily opet. Vidio sam da je Sale Lazić krenuo i motivisao me da počnem ja opet da snimam daily. Nadam se da ćemo izdržati i gledat ću da snimam više dronom, da ubacujem tako više nekih zanimljivih kadrova onda kada nema sadržaja i da se priča više, eto, da se odgovara na pitanja, da se... Zdravi. To, brate, vidimo se. Opa! Jesi pio vode? To, super, stavit ću ovde. Idemo, Vuki, za Čačak. Kako je lep dan, jel da? Mali, stigli smo, ej. Stigli smo, ljubavi. Zaspo si mi. Aha, stigli smo na drift. Si se naspavao? Ha? Gde si, Dule? Vlogujem telefonom, brate, pošto sam mi uzao aparaturu. Kameru sam ti zabao, brate. Zabao si mi kameru i kamermana. Gde si ti se, a? Hoćemo da kupimo ovako nešto. Da driftuješ, brate, ti, da napravimo tim. Vuki tim. Iron Wolf tim, šta ga hoćemo, brate. Šta je s tobom, jebote? Gvozden će da menja pneumatike. Gvozden će da bude mehaničar i za mape će da bude zadužen, a? Da. A ti ćeš da voziš, brate, ti si luda glava, ti ćeš da voziš. Da ubacimo ključ. Nema ključa. Dule, kakav je kanta ovde? Neka, brate, šajim se mobil neku bolu. Ima bar najzajebaniji spoiler, ako ništa. Ima i dobar motor u njemu, brate, super. Šta piše ovde? This is your race. Nothing else matters, veš? Yeah. Došao sam ja da snimam ako on zajebe. Da, ne znam ali. Da, malo. Da, za svaki slučaj. Gdje si jedan? Ćao. Smaraš za službenje, može ovako, brate, nešto. Može, brate, može. Baš u ovoj boji, znaš kako bi mi leglo. Čega, low folija, jel? Ne, boja. Stvarno? Stvarno boja. Kako je dobro, brate. Darko ga farbao, brate. Odlično. Candy purple, brate. Odlično. Liči na onu Merlin dosta. 3.0 dizel, manuelac, 4. Nisam znao ni da postoji manuelac, 3.0.
čuje se bolesno odrađen mu izduv, znači kao benzina. Brate, koji je ovo motor iz Audija? Pa Audi je motor je u principu svaki polu pokvaren, brate. To, a? Ne, šalim se, 4.2 V8 iz Audi A8. I na koliko konja sad? 300 konja je fabrika. Trkača, neko čale to neki drugar i rekao kao da li ću ja ikad sesti u svoj trkački auto. Jel može, Vuki, hoćeš ti da sedneš u tvoj trkački auto? Ajde, prvo nekog jugića. Ja nećemo jugu, odmah ćemo bembar. Odmah kockica, jel? Ne smeš da ulaziš, ubio si u jednom autu, ne smeš sad u svaki da uđeš. Viš kako hlade auto sad. Kaka mafija, brad. Ti voziš, a? Da. Sad će da vidiš. Gotovo, pali. Ne da diraš ništa tamo. Evo, stigao sam za Kraljevo, ostavio sam Vukicu da ruča. Idem do studija da pustim, da se uploaduje vlog sa Kosmeta. Dule, sve znalica. A few moments later. Izvoli. Hvala, Darije. E pa, prvi deo dana je gotov. Ručao sam, odmorio, Vukica spava. Tako da sad idem do firme, idem da uzmem kedija i moram kući kod mojih, da onu moju livadu koju smo kosili i koja je balirana, da te bale prebacimo tamo gde su ovce. Tako da idem da uzmem kedija da ne bi vozio u A7-ici balu. I da vidimo bazen, da bacimo oko, sve je gotovo, da idem da li je puštena voda, da li se to puni. To jest treba da dođe neki čovjek koji će da mi objasni kako funkcioniše to sve oko filtera, gde se uključuje, šta se uključuje, šta se menje itd. Tako da idemo tamo. Oho, kediša. Mislim da je prešao jedno 300-400 hiljada. Imam problem sa ovim kedijem jer ne mogu da gurnem sedište više nazad, tako da me malo tesno, ali dobro, izdržat ćemo. Op. Da, nosači motora u haosu. Trese, brate, kao u Luna Parku. Krc. Ide, bre, to. Ćao, dragi. Idem da pokupim velikog štrumfa, pa idemo tamo da to sredim. Oho! Ej, da zakrećemo video. Raj!
Došli smo čak okolo ispod kuće, znači gore je livada. Išli smo okolo, sve došli vamo preko njiva. Dođemo ovdje da izbacimo ovaj seno tu kod ovaca. Evo se ovčice gore. Ovdje, jel? E, gotovi čobanski radovi, krećemo daily, pokušat ćemo da to bude to bolje, da vam bude što zanimljivije, tako da subscribeujte se, lupite like. Dečko, šta je ovo, vrati? Iskedija u Astru, kriza! Kriza! E, muko moja. kako ide, ej. E, stvarno ide dobro. Ali čipovana je, stvarno je lagana. Jeste. Posle će me na trojku kako je bilo. Daš koliko je brz sad, vidjet ćeš posle. Znači stvarno, mnogo je brži nego što je bio. Čina sad. Da. Pa ćemo da otvorimo prozor ili da palimo klimu? Pa palim klimu. Klima je za pička, otvorit ćemo prozor da se guča. Tako, tako se vozi Astra, vidiš. Da idemo, co? Idemo da vidimo još ja napušten prostor. Jel? Da. Tako. Čekat će ovo da budu u vlogu, jel? Pa ja bi stavio ovo u vlog. Ovo je, pa realno ovo je nastavak danas. Inače, pozite koliko sam crven, koliko sam pregore od svega, znači od sunca, od jebe mi ti kući. Samo sam morao da dokumentujem covu koji vozi Astru, znači... Žalide! To je to, a? Tu je nekad bila Virginia, tu je krenulo sve. This is where all happened. To mi je bila najveća zgrada na svetu tad kad sam bio klinac, znači to mi je bilo nešto ogromno kad se napravilo, nisam ono kao wow. Pa sam ja imao tu sobu, pa smo planirali gore da živimo, gore je kao napravljen stan i to. Magacin kao ogromno, u stvari tek sad viš koliko je to smešno i malo, ali vidit ćemo možda ga prilagodimo. Ne, ali vidi ovo, i oni imaju Astru. Da, ne znam ko parkira tu, šta je tu, biš jagodinski bilo tako. Pa dobro, stavit će još jedna Astra. Onda će doći jedan narandžasti autić, ali više o tome uskoro. To je rekao, aj gasi žibi. Ja sam objavio klip, gotovo. Ćao. Aj, čao.